Mališani iz predškolske ustanove Pahuljice nedavno su posetili našu medijsku kuću i tom prilikom se upoznali sa načinom rada na televiziji i Radio Brusu. Trenutno smo u režiji, odnosno u televizijskoj režiji, kasnije ćemo videti i radio. Kako vam se sviđa kod nas na televiziji? Ovde je prelepo, ima svašta nešto. Volim crtani da gledam Patrolne šape i film Moj mali poni. Volim da gledam vesti, ali volim da gledam i TV+. Ja sam Miljana Pajkić, vaspitačica ove divne dečice, starije vaspitne grupe 2, a svi se zajedno zovemo kako? Buba Mare su danas došli da nam pomognete u našem istraživanju, da nam pokažete šta je to radio, kako kod vas to funkcioniše, a mi ćemo da vam pričamo kako kod nas funkcioniše, kako mi razvijamo naš projekat, kako mi učimo, istražujemo o našim temama koje nas zanimaju i nadam se da ćete danas da nam pomognete u tome. Radoznali i nasmejani šestogodišnjaci dobili su odgovore na brojna pitanja, a osim televizije posebna pažnja im je bila usmerena na radijski program. Slušate Radio Brus! Pozdrav svoj deci sveta! Na ovaj način su mališani Radio Buba Mare i predškolske ustanove Pahuljice pozdravili sve Brusjane i sve one koji vole i slušaju Radio Brus. Odavde, iz ovog mikrofona, izlaze reči iz male kutije koja se zove radio i odlaze u svet. Ja sam čula da vi imate svoj radio. Kako se zove vaš radio? Radio Buba Mare! Koja je vaša omiljena pesma na radiju? Od vrtića do vrtića, svuda slatka mala bića. Vaspitačica Miljana Pajkić ovom prilikom je istakla da u njihovom vrtiću postoji improvizovani radio Buba Mara, koji na svojevrstan način prilagođen deci osmišljava i emituje zanimljiv program o svim dešavanjima u predškolskoj ustanovi Pahuljice. Ono što emitujemo mi na našem radiju, prvo je bilo izveštaj sa našeg izleta koji smo realizovali u Vrnjačkoj banji. Tada su deca davala izveštaje našoj pedagogici koja nam je pomogla u istraživanju, kako im je bilo na izletu, šta smo tamo radili, šta smo videli. Nakon toga došli smo na ideju da svakog dana na radio ide po jedna emisija uživo o tome šta mi radimo u toku dana u vrtiću. Pa smo pričali o proleću, naravno, pa smo pričali o onome da se mi predstavimo, da naučimo lepom predstavljanju, da predstavimo svoju porodicu, da pričamo o drugarstvu. Pa sad malo dole. U znak zahvalnosti na gostoprimstvu, mališani su Radio-televiziji Brus poklonili slikovnu čestitku uz dogovor da će se naša uspešna saradnja nastaviti i u narednom periodu. Hoćemo li da radimo zajednički program? Da! Hvala vam mnogo što ste došli, dođite nam ponovo, uvek ste nam dobrodošli.